poštovani gledalci, pratite emisiju Povod i večeras razgovaramo o unapređenju upotrebe službenih jezika u radu kosovske policije na severu Kosova. Na ovu temu će govoriti moji gosti u studiju, Dušan Radaković, direktor nevladine organizacije Centar za zastupanje demokratske kulture. Dobroveče i dobrodošli. I Darko Nedeljković, takođe iz nevladine organizacije Centar za zastupanje demokratske kulture. Dobroveče. Projekat je nepoznanica i nešto novo na, kod nas ovde na severu Kosova, pa nam recite nešto više o projektu i koje su osnovne karakteristike. Dobro večer vašim gledalcima. Pa, ovaj projekat finansira vlada Kosova, to je Kancelarija poverenika za jezike i radimo u ovom delu, radimo sa pripadnicima kosovske policijske službe. Pokušavamo da napravimo presek kvaliteta jezika koji se koristi u njihovom radu, u zvaničnim dokumentima i u svemu ostalom u njihovoj korespondenciji kako sa pravosuđem, tako i sa strankama. U ovom delu bi se više osvrnuo i na upotrebu ćiriličnog pisma kao zvaničnog jezika, zvaničnog pisma srpskog jezika na severu Kosova i koliko je on u upotrebi, kako se koristi i kakav je kvalitet kako prevoda, tako i samih izveštavanja policajaca. Pa, Dušane, koliki će problem da bude uvođenje ćirilice u policijskim strukturama, da tako kažem? Pa, ako radimo paralelu sa pravosuđem gde imamo problem, gde, na primjer, kada su stranke u pitanju, ne znam, Srbin protiv opštine Južna Mitrovica, primjera radi, i kada sudija bude Srbin i predmet spremi na srpskom jeziku, Ustav Kosova kaže da su ujednačeni jezik isti i srpski i albanski, službeni jezici, i kada sud obavesti opštinu, primjera radi Južna Mitrovica, o nekom predmetu, načelnici opštine Južna Mitrovica neće uopšte da primi predmet. Tako da, to je nekako instituciju, veliki institucionalni problem koji se dešava da ljudi imaju stalno. Tako da i sa policijom. Bilo kakav skup da se organizuje, mi imamo stvarno dobru saradnju sa policijom i od gospodina Đurića, pa sve, ali kažemo, to je komandna odgovornost i policijske stanice na severu i pod komandiri i starešine i tako dalje, sa kojima razgovaramo, s kojima smo radili ankete, radili fokus grupe i tako dalje. Oni nam kažu da je taj problem da u Prištini insistiraju da bilo koji zahtev koji se podnese da treba, ne znam, policijska pratnja ili obezbeđivanje ili neki događaj koji treba da se organizuje, mora da se da na latinici. Ok, srpski jezik, ali da bude na latinici. I onda, da li je izgovor ili ne, oni kažu zato što nam u Prištini traže, ne znaju ćirilicu. Ako pogledamo Ustav Kosova, poštujemo Ustav u zemlji koji živimo, gde imamo zvaničan dokument, jedan od najvažnijih dokumenta, to je lična karta, gde je na srpskom jeziku i je napisano na ćirilici. S tim shodno, zašto bi mi svoja prava koje nismo lako izvojevali i koje nije lako dobijena, sami kršimo. Tako da, to je razlog i naravno i policija na severu je stvarno izašla u saradnji, izašla u susret i oni su voljni da radimo po tom pitanju, jer postoji jezik, postoji pravopis, postoji ćirilično zvanično kosovsko pismo, srpsko, zašto to ne koristiti. Tako da, ovo je, ako kažemo od strane ACDC-a, jedna, mi smo se bavili jezikom, ali problemom oko prevoda direktno sudu. Ovo je, da kažem, još jedan deo koji želimo da obuhvatimo taj problem. Ok, jako se koristi, isto je manjak prevodioca u policijskim stanicama, manjak prevodioca generalno koji se spremaju dosije i sve što se šalje sudu i tako dalje. Tako da, ovo je jedan deo novina koji mi želimo tu vladinu prava da proširimo i problem jezika u tim institucijama, negde u budućnosti možda planujemo da radimo neko u vezi opština, gde je takođe isto problem, isto problem ćirilica, isto problem prevod, isto problem, čak mnoge uputstva koje se šalju direktno iz Prištine, šalju samo na albanskom jeziku i onda kažu, imate svoj prevodioc, ne interesuje. Tako da, i taj centralni nivo kreće sa problemom i onda se svi ti na lokalu, pre svega na severu, ljudi suočavaju kako rešiti taj problem. Tako da, naša ideja, kao što je rekao Darko, da pokrenemo ovo pitanje, da vidimo dokle se napravi ozbiljna analiza, nekoliko emisija ovde kod vas, nekoliko emisija na radiju, da napravimo malo, da podignemo svest građana po pitanju ćiriličnog pisma
i neke preporuke koje će naravno poslediti Ministarstvo unutrašnjih poslova, vladi u Prištini, policijskim stanicama, svim tim, policijskom, ne znam, inspektoratu takođe koji uključen sve to, da informišemo da je to zvanično pismo i da smo vi videli da je taj problem. Mi smo u fazi izrade toga, da ću sigurno pričati više o tome, tako da, ujedno isto takođe važno pitanje je zašto urešavati naše pismo koje postoji, koje je ustavom zagarantovano i trebamo da koristimo. Darko, ova tematika, rekla sam na samom početku da je nepoznanica ovde kod nas na severu Kosova, ali dokle je stigao projekat i koja je sad faza u trenutku? Moram samo da kažem da je sama tema i ova ideja za ovaj projekat proistekla iz činjenice da najveći broj dokumenta, kako zvaničnih, tako i ovih ostalih, nije preveden na pravi način. Ako uzmem, evo sad, spremajući se za ovaj projekat, čitao sam zakon o upotrebi jezika. Zakon, to kako je prevedeno, sa toliko kako gramatičkih, tako i ostalih grešaka u svemu tome, stvarno ne služi na čast tome koje je to prevodio. Tako da pokušavamo da nekako napravimo neki, da kažem, neki kvalitet u svemu tome, a ujedno da uključimo i ćirilicu kao jedan od zvaničnih jezika koji treba da koristimo i pisama koje treba da pišemo. Ono što je važno i što treba napomenuti, to je što je Dušan samo jednom rečenicom rekao da ako mi sami ne vodimo računa o svom jeziku i o tome kojim pismom pišemo, neće niko drugi da vodi računa o tome i neće niko drugi da nas podrži što se toga tiče. I dolazimo u situaciju da dokumenta koje dobijamo, kako iz Prištine, tako i iz ostalih institucija ovde na Kosovu, budu delimično ili čak totalno loše prevedena. Ali da ili uopšte ne prevedena. Ili pročitamo i onda kažemo, ma okej, okay, razumio sam o čemu se radi. Pa nije okej. Okay. Ako želimo nešto da odradimo onako kako treba, onda taj dokument treba i da dobijemo na čisto srpskom, da kažem, jeziku. Mi se nadamo da će to u budućnosti biti ćirilica, mada i ako ga dobijemo na latinici, onda, i ako ga mi lepo razumemo, onda je lako i raditi s tim dokumentom. Ovako dobijemo delimično preveden ili, kako kaže Dušan, nepreveden dokument, koji onda možemo da shvatimo na više načina. I možemo da postupimo na više načina, što nikako nije pravilno. Tako da iz svega toga je proistekla ova ideja, projekat traje 5 meseci, počeo je sa realizacijom u januaru i trenutno smo u fazi istraživanja, radimo intervjue i razgovore sa policajcima, kako iz regiona, tako iz policijskih stanica. Danas sam bio na razgovoru u policijskoj stanici u Mitrovici, u planu nam je da obiđemo i stanicu u Leposaviću i da popričamo sa policajcima tu, odradit ćemo neke ankete, na osnovu anketa napravit ćemo jednu stručnu analizu gde ćemo da vidimo na kojem smo nivou što se tiče upotrebe službenog srpskog jezika, a zatim i videti kako su dalje koraci i kako ćemo dalje da postupimo što se tiče ovog projekta i same upotrebe ćirilice. Dušane, kako reaguju policijske stanice? Da li su u onom, da kažu sad, otkud sad ćirilica, eto, mislim, i latinica je razumljiva i... Pa, da li će biti problema oko čitave? Pa znate kako, to oni su u nekoj vrlo teškoj situaciji, nezavidnoj situaciji, ako pričamo o političkoj i ako pričamo o hapšenju policajata i tako dalje, ali da se vratimo na tom, ako imate presiju iz Prištine da iz pokomodne odgovornosti traže da imaš latinicu, s druge strane dođe jedna normalna organizacija koja insistira da ispoštujemo taj zakon. Ako zakon kaže da je ćirilica, sad mi vršimo presiju na njih i pritisak da oni ispoštuju zakon, a s druge strane njihovi komandanti koji su njihovi šefovi traže da omlade latinicu. Tako da nije im lako da budem iskren, ali moram, činjenica je, konkretna činjenica je ta da mi stvarno imamo odličnu saradnju sa policijom. Mi u zadnjih, kroz različite memorandume koje imamo i u stvarnom saradnju i pristup javnim informacijama i dokumentima i oko izbora i oko bilo svih stvari koje smo radili sa policijom, stvarno smo uveli imali konkretnu, svrsishodnu, dobru saradnju i uvijek su nam izlazili u susret, kao i mi naravno policiji. Mnogi stvari smo radili što se tiče porodičnog nasilja, sada jezik, pre toga slučaj saradnja, policija, sud, tužilaštvo i tako dalje. Ali mislim da su za ovaj projekat vrlo spremni, vrlo orni, već smo se danas dogovorili da neke emisije radimo, da promotivnu kampanju, da želimo da i sami građani, jer ako
neko dođe i zakaže skup, ne znam, u gradu i donese na latinicu, on će biti prosleđen. Tako da, da motivišemo i građane da zahteve spremaju na ćirilici, da predemo, da taj zahtev ode za Prištinu i da je zvanično prihvaćen, jer ga je policijska stanica prihvatila taj zakon. Taj ne može biti odbijen zbog toga, zato što je napisan nekim jezikom koji ne razume, a s druge strane je ustavom za garantovan. Tako da, to je čisto podstrek i jednostavno, to je pismo koje smo učili u školi. Mislim, naše pozitivne stvari što možemo da čitamo dva pisma bez problema. Ali je s druge strane, ako poštujemo zakon, poštujemo ga u potpunosti. Zakon kaže i zvanični dokument, lična karta je napisana na ćirilici. Jer tako, onda ćemo da poštujemo zakon u potpunosti i nema selektivna primjena. Ili ima primjena ili nema primjena. Ako nema primjena, objasnite nam zašto nema primjena. Tako da, mislim da su od najvećih šefova u policijskim stanicama, pa barem u Mitrovici i za region i tako dalje, orni, spremni za rad, da budu deo i promotivne kampanje i toga. Ovo je, kažem, početak rada. U ovoj tematici mi jezik nastavljamo rad, problema jezika, ali naravno vladavine prava i nastavno dobro saradnje sa policijom koju se nadam i u nekim drugim sferima koje radimo što se tiče korupcije, što se tiče transparentnosti policije i tako dalje. Mislim da su stvarno uvijek spremni za rad i uvijek spremni za saradnje. Darko, da li ste upoznati sa tim da postoje možda žalbe građana ili primedbe na jezik, na ćirilicu što se tiče policije, kad prijave nešto, kad... Pored ovog projekta, mi smo radili i neke druge projekte gde smo baš ispitivali građane što se tiče dokumenata koje dobijaju u pravosuđu. I tu postoji mnogo pritužbi. Ono što je, što kaže, neki naš sled stvari koje radimo. Prvo smo krenuli od pravosuđa kao nekog najvišeg nivoa, pa sad spuštamo i idemo ka policiji. U pravosuđu, trenutno, predsednik Osnovnog suda u Mitrovici insistira na tome da sva dokumentacija bude napisana na ćirilici. I sad idemo dalje, znači ako on traže, evo da vidimo da i policija to podrži malo i da radi na tome i da proguramo pitanje ćirilice. Ljudi su, koje smo ispitivali što se tiče suda, zadovoljni uslugama suda, ali nikako nisu zadovoljni kvalitetom prevoda dokumenta koje dobijaju sa rešenjima, sa odlukama i svim tim. Tako da postoje ljudi koji nisu zadovoljni i postoje ljudi kojima bi ovaj projekat trebalo da pomogne i da ih zadovolje na neki način. Tako da vidjet ćemo, nadamo se da ćemo ovo kasnije moći da proširimo, kako Dušan kaže, na lokalnu samoupravu, zato što smatram da i tu postoji mnogo problema. Znam da najveći broj dokumenta koji dobio iz Prištine da su prvo na albanskom jeziku, da se dosta dugo čeka na prevod i taj prevod je naravno na latinici, niko u Prištini ne prevodi to na ćirilicu. Interesantna stvar je da, na primjer, u policijskoj stanici u Mitrovici postoji samo jedan prevodioc koji radi, kako direktor regionalne reče, od jutra do mraka, da bi mogao da stigne sve da odradi i dalje čovjek ne može sve to da odradi, da mnoge stvari koje dobiju iz Prištine dobiju na albanskom jeziku i kad oni traže prevode, mi rečemo imate svog prevodioca pa neko on to prevodi. Jedan čovjek to ne može da odradi. To je posao veoma obivan, tako da nešto tu mora da se promeni. Trudit ćemo se da koliko je to u našoj moći promenimo, pa ćemo da vidimo dok ćemo da stigne. Dušane, koliko novo formirana vlada možda može da pomogne? I da se tu nešto promeni, jer ipak drugi ministar, druga organizacija. Ja iskreno mislim da će nešto se promeniti. Skoro je imao sam neki intervju, neke vaše kolege su mi intervjuisali. Ja mislim da sada treba, iako se priča da Srpska lista nije deo vlade, mislim da će imati veći uticaj u vladi pre svega, jer ako su možda prethodnici ne toliko poštovali Ustav, ajde da vidimo, neka je novina i nadamo se nečim bolje. Imaju svi predrasude, s jedne strane mnogi ne očekuju ništa od Kurtija, ali ako ne očekuješ ništa ko radi nešto, barem onda je pozitivno. Tako da, ja mislim da će nešto pozitivno da bude, dolazi neka, ajde kaže, nova era politička na Kosovu, sa nekim demokratskim tvrdnjama, sa, ne znam, učešće građana, borba protiv korupcije i tako dalje. Iskreno, optimista sam po nekom pitanju, ali su to ove stvari o kojim pričamo, u pravosuđu, pričamo možda o 10 prevodica koje treba osnovno sudu raditi, mi pričamo o basnoslovnim parama ljudi, mi pričamo o malim stvarima koje direktno pomažu
instaliranju institucija države Kosova na sebe. Ako pričamo o policiji, isto tako. Stalno pričamo primjer da, ozbiljne slučajevi ne mogu da se završe iz toga zato što sve kreće od policije. Sutra tužioc na kraju sudija ne može da nekog sudi ako nema konkretne dokaze koje policija priprema. Tako da i konkretan prejevod i konkretnu analizu svega. Tako da svima nama koji živimo pre svega na severu u interesu da imamo kvalitetan prejevod, imamo pravo na svoj jezik koji nam je zagarantovan Ustavom i da taj jezik poštujemo. Ali i mi moramo da koristimo to, da te stvari, opet kažem, koje nismo lako dobili i koje postoje, da moramo da poštujemo, da se poštuju prava svih na ljudska prava i ostala prava, da svi pročitamo te zakone i samo da tražimo ono što piše u zakonu. Ne tražimo mi toplu vodu, ne tražimo da izmislimo nešto, ne. Ono što piše, što je zagarantovano da ispoštujemo i zato shvatili su policajci, shvatili da je to stvarno potrebno. I da, ajde kažem, s jedne strane im je teško, s druge strane im je olakšanje da je neko krene da priča o tim stvarima. Tako da, nekako nevladne organizacije generalno su se sve usredsredile na iste teme. Zato ja kao direktor i tim koji radi, krećemo da radimo nešto što drugi stvari drugi nisu radili. Da neke druge sfere, jer shvatam i svi mi shvatamo da ima mnogo ostalih pitanja koje tište sve nas koji živimo na severu da možemo da rešavamo. Tako da, to je ideja ovog projekta i to je cilj u budućnosti ćemo naravno nastaviti jer je pitanje jezika jedan veliki problem i sad. A Darko, koliko su građani upoznati sa svojim pravima? Dušan je pomenuo da moramo da se borimo za svoje pismo i za pismo na kome smo odrasli, ali koliko mi sami znamo koja su naša prava i da li u stvari možemo da tražimo da prijavu jednostavno podnesemo na ćirilici? Pa to je taj jedan deo koji malo mene iznenađuje. Mi smo inače tako patriotski organizovani i nacionalisti, teški. I onda sam očekivao da će baš da bude nekog forsiranja i te neke ćirilice i svega toga, ali da bi, čini mi se da ljudi ako žele da što pre završe posao zbog koga su došli ili u policijsku stanicu ili u zgradu suda i onda im je faktički samo da me neko ne vrati po još jedan papir, bolje i ovo ovako ako jeste. Tako mi se čini da malo ne shvataju taj problem, važnost tog problema. Tako da bi to trebalo malo da se na tome poradi i da se pobudi to neko mišljenje ljudi da sačuva pravo koje mu je, kako reče Dušan, zakonom dato da ima pravo na svoj govor, na svoj jezik i na svoj pravopis. Čini mi se da na tome može još mnogo, mnogo, mnogo da se radi i da se to mnogo poboljša. A na koji način da podignemo malo svest građana? Pa samim ovakvim projektima koje mi radimo, TV emisijama koje ćemo da odradimo u ovom projektu, da sam čovek kad dođe i kad mu daju formu koja može da bude i na albanskom i na latinici, da može sam da traži i da kaže, gospodo, ja ne znam latinicu, dajte mi nešto na ćirilici da ja mogu da napišem. Da samim tim oni pokrenu tu neku, da kažem, taj neki mehanizam koji će da dovede do promene razmišljenja ljudi koji su u vrhu vlade. Da li je to kancelarija poverenika za jezike ili neke druge kancelarije, ali da oni sami pokrenu to, jer, znate, jedno je kad pričamo mi kao nevladine organizacije, došli su Darko i Dušan i sad pričaju o tome, a drugo je kad se pokupi, na primjer, 1000 ljudi, pa napiše neku peticiju i kaže, e, ljudi, dajte nam pravo da možemo da pričamo i da pišemo ćirilicom, dajte da nešto uradimo tu povodom toga. Onda se malo drugačije i razmišlja o tome i drugačije se kreće sprovođenje takvog problema. Tako da kažem da su to neki načini, a najviše opet medijska kampanja i da se sudi ljudima usadi to razmišljanje da oni imaju nešto svoje, da oni imaju nešto lično i da to lično imaju prava da koriste prema Ustavu Kosova. Dušane, pomenuli smo da u sudu sada praksa, zahvaljujući predsedniku suda, da se sada te prijave i žalbe i svi u suštini, svi neki procesi koji se vode na ćirilici, sada je tu policija, gde je tu Centar za socijalni rad i druge kancelarije neke koje se bave takođe nekim pitanjima građana? Pa, znamo i sami da to postoji i srpski i kosovske institucije, Centar za socijalni rad i tako dalje. Sud je krenuo, naravno, što je dobro da krene neko da uzme postrek, važna institucija je sud. Tako da, kao što ga reče Darko, i postavljeg i kroz policiju, naravno mi ćemo da nastavimo i centar socijalne radi i opštinu i sve ostale institucije,
da uzmu kao primer, kao reper ovoga, da mogu da ispoštuju samo ono što je rečeno u Ustavu. Centar za socijalni rad nije koristio socijalizaciju, da budemo iskreni, ali po mnogim pitanjima sud kontaktira Centar za socijalni rad, tako da vršit će se naravno i zastupanje. Kažem, to je u budućnosti negde rad, mi da radimo sa opštinom, naravno kad kažemo opštinu pričamo dalje Centar za socijalni rad i svi ostale institucije koje funkcioniše na teritoriji, mi pre svega pričamo o severu Kosova, tako da ovo je, kažem, široka tema i sigurno ćemo više da se uključimo u sve to, ali je važno, kao što reče Darko, da građani znaju, da imaju pravo, da mogu na ćirilici da podnesu zahtev u policijskoj stanici i da traže papir koji piše na ćirilici. To je dovoljno da se pokrene lavina odgovora, lavina pitanja oko toga zašto se ne poštuje pravo na jezik koji je zagarantovan. Poverenik za jezik je gospodin Slaviša Mladenović, ovdje nekoliko puta je bio kod vas i sa nama i sa drugim projektima i sa drugim aktivnostima. Ja često kažem da se čovjek glavovski bori za to pitanje, ali često je sam u svemu tome. Tako da mi želimo i svi ostali da se priključimo tim, toj borbi, to je borba, da budem iskren. I on je u centralnim institucijama, ali je pojedinac. Tako da, zato svi mi hoćemo kroz ovakve projekte, kroz ovakve aktivnosti da potpomognemo kako povereniku, tako i osnovnim institucijama da traže pravo i što veći broj ljudi da kreće da priča o tome, sigurno će nešto da se promeni. Tako da, nadam se uspešnosti, nadam se konkretnim koracima u budućnosti po ovom pitanju. Darko, što očekujete od razgovora sa komandirima policije na severu Kosova i da li oni mogu da pokrenu to pitanje ćirilice? Ja sam danas obavio razgovor sa komandirom policijske stanice u Mitrovici. Ima li indicija da će to? Kako da ne, sama ideja kad im je predočena, oni su se, ajde tako da kažem, oduševili. Jer odmah su počeli sa nekim svojim pričama, da, ja kad sam to, oni meni ovo nisu dali i to. Tako da postoji ta velika želja njihova i ja mislim da će oni veoma dobro da proguraju sve ovo. Hoće li sami uspeti? Ne, ali uz pomoć građana, nas i celog nevladinog sektora koji će se u budućnosti baviti ovim pitanjem, ja mislim da tu postoji veoma velika šansa za uspeh. Kako što se tiče policije, tako i svih ostalih institucija na severu Kosova. Dušan, ako to uspete, vi ćete biti onako prvi koji su ovu temu započeli, možda izgurali do kraja, ali koji je to i bio krajnji cilj ovog projekta? Pa jeste, krajnji cilj je ovo jedna pilot ideja, mala ideja da se pokrenemo svi po tom pitanju i hteli ne hteli, ti si mnoge stvari radi što možda nisu ni popularne, što možda nisu, ali su pre svega potreba građana. Tako da, zato i služi nevladni sektor. Ja često sa mojim kolegama različitim iz nevladnog sektora vodim borbu nekako da radimo malo druge teme. Srpska zajednica ima hiljade i hiljade problema, da radimo ostale teme, povratak, nešto novo, da se ne usredsredimo na neke analize i to je to i ništa drugo. Tako da, ajmo neke stvari koje su stvaran problem, da pričamo o tom problemu svuda, na konferencijama, ovako na gostovanjima, na javnim skupovima, na prezentacijama, na fokus grupama, jer što više priča, više će da se, ajde kažem, vrti ta tema i nešto će da krene da se radi po tome. Ne patimo mi od toga da mi izvojavamo pobedu nečemu. Važno da pokrenemo, ako se jedan građanin žali na odluku za ćirilicu, mi smo presrećni. Tako da, ceo proces neka ide, imamo podršku policije, što je najvažnije da ne radimo nešto što nije potrebno stanovništvu. Nastavit ćemo da radimo, naravno, u sferama koje su potreba i realna, i to je naš glavni cilj, da budemo servis građana. Darko, da najavimo neku sledeću aktivnost? Pa, sledeća aktivnost koju mogu da najavim je, to je konferencija koju ćemo održati, gde će najverovatniji gosti biti predstavnici policije iz regiona, ali ajde sad da ne pričamo o imenima. Nadamo se da ćemo imati veoma veliki odziv kako građana, tako i ljudi iz same vlade Kosova, iz kancelarije poverenika za jezike i da će to na neki način biti jedna, da kažem, prekretnica. Zato što sve ovo sad je, ovo su intervjue koje radimo, neko istraživanje i sve to. Kad dođemo do analize i kad dođemo do konkretnih koraka, onda možemo i da
pokrenemo temu na toj konferenciji koja bi kasnije mogla da pokrene neku lavinu daljih nekih promjena. Tako da, eto, na početku bi samo najavio tu konferenciju koja bi trebala se održiti sledećeg meseca. I o tome ćete biti, naravno, obavešteni. Blagovremeno. Dušane, imamo li da dodamo još nešto? Pa ne, to je to, da, ali pre svega postoje građanima, ljudi, borite se svoja prava, ja to stalno pričam, svako pojedinac se bori svoje prava, mnogo bi lakše živjeti, mnogo bolje opstali. Tako da, to je poruka, to je sve, Sinisić je nastavi radi, ono što je potrebno građanima i da budemo savjet građani. Hvala vam puno i hvala što ste pokrenuli ovu temu i nadam se da ćemo stići do kraja veoma uspešno, zajedno. To je naša hvala, Nici. Hvala i vam. Dođite nam opet i šta god novo ima, eto da saopštimo građanima. Hvala. Hvala i vama, poštovani gledalci, ja sam Neda Jovanović, prijetno.